Šta će da se desi ukoliko se tradujemo sa piglinom i damo mu zlatnu enchantovanu jabuku? Kao što znate, vi kad mu dropujete gold, on će vam dropovati neki item u zavisnosti od toga bukvalno kako mu dođe, dakle nema pravila. U ovom slučaju ovo, ako mu damo golden block, on će takođe da ga uzme i da vidimo šta će sada nam dropa. Nije nam dao ništa. Okej, možete nam nešto dati za zlatnu šargrepicu, let's go. Ništa nam nije dropao, okej, obična zlatna jabuka. Ej, to ti ima više zlata od onog običnog zlata koje sam ti dala, tako da očekujem da će da bude nešto fenomenalno. Enchantovana zlatna jabuka. Da.